Proleće u Banja Luci ove godine biće posebno, jer će se od 16. do 23. aprila održati spektakularan teniski turnir Srpska Open iz ATP 250 kategorije. ATP Srbija Open se privremeno seli u Banja Luku na period od godinu dana sa ciljem da teniski centar Novak u Beogradu tokom tog perioda izvrši unapređenje i tako ispuni neophodne uslove za apliciranje za licencu i eventualno domaćinstvo ATP turnira iz serije 500. Novak je danas započeo 376. nedelju na prvom mestu ATP liste i samo dve nedelje mu nedostaju da bude najbolji svih vremena u tom segmentu. Zbog svega toga sa nama je ovog jutra Đorđe Đoković, direktor turnira Srbija Open. Dobro jutro i hvala što ste ovog jutra sa nama. Dobro jutro. Evo da krenemo od Srpska Opena. Kako je izbor pao baš na Banja Luku? Puno smo razmišljali gde bi preselili jeli, turnir na godinu dana i Banja Luka nam je bila nekako najlogičniji, najbolji izbor. S obzirom da smo još 2020. godine trebali Adria Tour da nastavimo u Banja Luci. Nažalost, desio se taj nemili događaj sa Grigorom Dimitrovim. Banja Lučani su nekako spremno iščekivali taj događaj. Nažalost, se nije desio i eto, već tad smo nekako obećali da ćemo se vratiti u Banja Luku nekim drugim povodom. Eto, taj povod je sada i ATP turnir, što je apsolutno ispunjenje sna svih ljubitelja tenisa u Banja Luci. Zaista, moram da kažem da su nas domaćini dočekali jako lepo, da apsolutno se trude da ispune sve moguće zahteve, što naše, što od ATP-a, i verujem da će turnir u Banja Luci da bude na istom, ako ne i boljem nivou nego u Beogradu. Da, verujemo da hoće. Vi ste već u pripremama. Pa nam recite šta novo možemo da očekujemo? Ono što radimo u zadnjem periodu jeste izgradnja tog novog centralnog stadiona, uređenje parka zajedno sa gradonačelnikom Draškom Stanivukovićem. I zaista puno toga se radi. Trenutno je tamo, da kažemo, na stotine radnika, uređuje se park, uređuje se centralni teren, svi tereni se renoviraju. Gledamo da stvarno bude sve na najvišem mogućem nivou. Ono što će biti interesantno jeste to navijačko fan selo, koje će biti dosta veće nego ono u Beogradu, s obzirom na prostor koji imamo. Biće onako jako puno zanimljivih aktivnosti, što za odrasle, tako i za decu. Imaćemo i neke egzibicione događaje, tako da zaista nas očekuje lepih 7-8 dana u Banja Luci. Eto, naravno, pozivamo sve da prate. Uskoro ćemo izbaciti kartu u prodaju. Eto, nadamo se, naravno, što većem broju ljudi. Da, bit će sigurno veoma posjećeno. Već ste se dokazali kao sjajan organizator. ATP daje najviše ocene. Pa nas interesuje da li je to podstrek ili sada možda opterećenje? Pa to je nešto što nekako mi sami na sebe nabacujemo iz godine u godinu. Mi želimo da napredujemo, želimo da budemo bolji. To je zato što imamo neke više ciljeve. Jer pre svega taj ATP 500 licenca, to je nešto za čim žudimo. I iz tog razloga iz godine u godinu ulažemo u organizaciju i ulažemo jednostavno da budemo što reprezentativniji. Jer ono što smo prošle godine radili, ove godine gledamo da budemo još bolji. Mislim da uspevamo u tome. Apsolutno pritisak postoji. Međutim, ovo je jedan lep posao, lep je događaj. Nešto što nas zaista čini srećnim, zato što smo uspeli da vratimo najbolji svetski tenis, pre svega u Srbiji. Evo sad će biti u Republici Srpskoj. Tako da, zaista trudimo se da sve ispoštujemo. Naravno, ATP nam uzvraća, naravno, i dobrim ocenama i velikim pohvalama. Nadamo se da će nam uzvratiti i sa ATP 500 licencom, pa da možemo da idemo dalje. Da, verujemo da hoće. A koliki uticaj će ova organizacija ovog događaja imati na Banja Luku kao grad, koji će biti praktično nova lokacija turnirska na turnirskoj mapi? Pa mislim da će imati jako veliki uticaj da se Banja Luka nekako stavi na mapu svetsku tenisa. Banja Luka je inače organizator Challenger turnira već 20 godina. To je jedna prelepa tradicija i jako dobro poznata lokacija ATP-u. Sad to što će biti ATP turnir iz serije 250 tamo, to je samo, da kažemo, još dodatni podstrek za njih da napreduju u tom pogledu.
Banja Luka, Beograd, eto, ima i taj turnir u Umagu. Želimo, naravno, da se region razvija. Nama jeste u cilju da povećamo broj turnira u regionu, da se napravi, kažemo, neka vrsta tog Adria Tura, da imamo što više turnira u regionu, da se nekako to vezuje kao što se radi u Kini, u Španiji. Jeli? Da li ovakvi događaji doprinose promociji tenisa u regionu? Apsolutno, apsolutno, da. To je nešto što ne samo tenisa, već sporta. I, evo, prošle godine smo imali gotovo 50.000 ljudi koji su prošli kroz teniski centar Novak. Gotovo 30% su bila deca i to je ono što je bilo, da kažemo, najlepše od svega jeste videti tu decu koje su dolazila. Neki su voleli tenis i došli su zbog toga, neki su jednostavno došli da posete, neki su došli zbog Novaka, ali na kraju krajeva siguran sam da je mnogo veći broj dece igrao tenis nakon turnira nego što je to bilo pre. Da, a kako sve to ima uticaj na naše igrače i na njihovo napredovanje na ATP listi? Pa, konkretno za naše igrače najviše ima uticaja na mlade. Jeli. Mi, evo, tri turnira smo organizovali za ATP serije do sada i na svakom turniru smo davali šansu našim mladim igračima, što juniorima, što, da kažemo, mladim profesionalcima. Mnogi od njih su i prolazili dalje i, naravno, to im je davalo velikog podstreka za nastavak sezone, za napredak na ATP listi. Što se, da kažemo, ostalih tiče ovih naših iz top 80 ili na svetu. I njima, naravno, da znači da igraju kod kuće, a s druge strane i veliki pritisak, jer nisu navikli da igraju na domaćoj sceni kao što to Francuzi ili rade više puta godišnje. Ali, eto, nadamo se da će kontinuitet naših turnira na našim prostorima njima samo da pomogne da prave što bolje rezultate u budućnosti. Jasno. I koja teniska imena ćemo moći da vidimo u Banja Luci? To je nešto što još uvijek ne mogu da preciziram jer ne bi smeo da otkrivam pre, da kažemo, zvaničnog potpisivanja ugovora sa njima. Ali ono što mogu da vam kažem jeste da će biti još top 10 i top 20 igrača u Banja Luci. Tako da zaista očekujemo da bude spisak, ako ne isti, makar bit će možda i bolji nego što je bio u Beogradu prošle godine. Tako da, što je naravno veliki izazov s obzirom na Barcelonu i na Minhen od ove godine u istoj nedelji, ali dobri smo domaćini, pokazali smo se, igrači uživaju i eto, oni nam ukazuju poverenje tako što se vraćaju i što će naravno usrećiti našu publiku. Da li će se Novak pojaviti? Apsolutno, da. Da. Novak je na najbolji mogući način počeo ovu godinu osvajanjem titula u Australiji. Moje jednostavno pitanje je kako ste preživjeli? Pa bilo je jako teško, jako emotivno. Naravno, ceo turnir, to jest, ajde da kažemo, i čitao javno zna s čim se Novak susretao i suočavao u zadnjih godinu dana. Eto, imao je i taj pek sa povredom u nedelji pre Melburna. Bilo je jako emotivno gledati ga, ali na kraju krajeva neverovatno i ja stvarno ne mogu da objasnim šta je to što je on uradio i na koji je on način uspeo da dođe do te titule. Zaista me mnogi pitaju šta je to što on ima, zašto, kako. Ja to ne mogu da objasnim. To je neki X faktor koji postoji jednostavno i zato i najbolji svih vremena. Da. Kakva su vaša očekivanja u nastavku sezone? Pa eto, dobro je počelo. On je izgubio, ja mislim, samo jedan zvaničan meč od juna prošle godine. Očigledno je u dobroj formi, osjeća se jako dobro na terenu, da se sačuva povreda i nadamo se da će ovo biti još jedna od Novakovih uspešnih sezona gde će završiti naravno kao broj jedan i eto da prestigne Nadala po broju Grand Slam titula. Da, i na kraju nam recite, Novak je predao sve neophodne papire za učešće na Mastersima u Americi. Šta se očekuje? Pa eto, imali smo slične situacije prošle godine u više navrata i sa Amerikom naročito. To je nešto što je isključivo njihova odluka. Oni i dalje zahtevaju vakcinu na ulasku u Ameriku. Nažalost, ostaje nam samo da budemo strpljivi, da čekamo i da se nadamo, jer zaista mislim da će Novakovim dolaskom u Ameriku apsolutno svi profitirati kako turniri, tako i ovaj Novak i, da kažemo, svi navijači širom sveta, svi navijači tenisa pre svega, tako da, eto, ostanemo samo da se nadamo i da Novaka pusti u Ameriku.